Dobroveče i dobrodošli na konferenciju za medije posle meča Crvena zvezda Paris Saint-Germain. Pred vama je šef stručnog štaba Crvene zvezde, gospodin Vladan Milović, koga ću zamoliti da iznese svoje utiske sa ove utakmice. Izvolite. Dobroveče svima. Pa evo, kao prvo bih čestitao mojim igračima na jednoj dobroj utakmici, bez obzira što rezultat nije povoljan za nas. Mislim da je bilo dosta nekih, da kažemo, iseckanih delova utakmice gde ima u nekim fazama igre gde smo želeli malo neki drugačiji odnos na samoj utakmici, misleći sigurno i mislim na prvo poluvreme gde jednostavno smo trebali više da budemo hrabri što se tiče samog poseda i da pokušamo kroz neku priču uopšte u analizi da probamo da kako god taj pressing Paris Saint-Germaina da probamo da izađemo kroz posed. Međutim, nismo uspevali, tako da smo onako olako gubili lopte i u svakom slučaju, eto, taj gol, neću da ulazim u to da li je faul, nije faul, ali jednostavno iz neke tranzicije, izgubljene lopte, gde kad ostavite prostor, ovakvim igračima sa ovakvim brzinskim sposobnostima jednostavno jako teško se odbraniti. Drugo poluvreme smo jednostavno, ponovo sam pokušao da i igračima da im objasnim da treba da igramo i mislim da smo bili hrabri u tom nekom segmentu igre. Mislim da smo se vratili u igru sa 2-1 i onda gde smo pokušali sa ubacivanjem dva sveže igrača da probamo da pritisnemo koliko god da rizikujemo. Eto, došao je taj treći gol koji jednostavno ne smete da primite na nakom, ne smete nikako da ga primite, a ne na ovakvom nivou kao što jeste. I onda jednostavno je posle toga, eto, utakmica bila gde jednostavno je bilo jako teško se vratiti. Sve u svemu, eto, to su moji utisci što se tiče današnje utakmice, onako ukratko. Sa druge strane, stvarno bi čestito mojim igračima na dobrim igrama. Ima stvari onda gde nisu funkcionisale i gde nismo radili dobro u ovim utakmicama, to je jedno iskustvo za nas i sigurno će nam pomoći za neka dalja evropska takmičenja, da se vidi, dugo nismo bili na velikoj sceni, gde vidite da i najmanja greška se plaća. Nažalost, što možda u domaćem prvenstvu, negde to vam onako ne kazne vas protivnici, ali ovo je jednostavno jedno vrhunsko takmičenje. I sa druge strane, drago mi je posebno, rekao sam još jednom, bi se osvrnuo uopšte na celu atmosferu, prelepe tri utakmice koje smo igrali u Beogradu sa prelepom atmosferom, svaka čast našim navijačima, uopšte mislim da se Beograd predstavio i zemlja Srbija u pravom svetlu i drago mi je zbog toga i izuzetno sam ponosan što se toga tiče. Ovo ostalo, okrećemo se ostalim utakmicama, jedno lepo iskustvo i još jednom, eto, ponovit ću po ko zna koji put, hvala mojim igračima na ipak i ovo jedno onako iskustvo i utakmice koje jednostavno treba da doživite. Pa dobro, složit ću se sa vama da smo bili izuzetno teškoj grupi i ako mene pitate ponovo da li bi želeo da ponovo bude u ovakvoj grupi, ja bih vam ponovo rekao da bi želeo, jer sam i rekao i na izvlačenju da ne bude sad posle ovoga da nisam imao neke, jednostavno, neke želje i znali smo da jednostavno igrati protiv Paris Saint-Germaina, igrati protiv Napoli i Liverpoola je stvarno privilegija, ne umanjiti i ostale klubove, pričamo o rangu Real Madrida, Barcelone, šta ja znam, Intera i tako dalje, ali tri različite, to mi znamo da najbolji fudbal ne samo evropski, nego i svetski se igra u ligama petice i to su tri kluba iz upravo iz tih zemalja i mogu da kažem da su sve tri ekipe različite i sve su one na neki dobre, na neki svoj način. Jednostavno, toliko su dobre ekipe da ovde imali bi baš malo vremena da kažemo sve to, sve neke stvari koje su pozitivne, ali u svakom slučaju verujte mi da posle svake utakmice
izlazili smo mnogo bolji, mnogo zreliji, jer nemojte da zaboravite, mi smo i danas opet izašli sa desetoricom igrača, mi nemamo, mi imamo strance, četvoricu, petoricu imamo stranaca, nemamo toliko veliki, evo danas smo igrali, ako se ne varam, ja mislim da je dva ili tri Francuza samo igrali, to su sve ekipe koje su formirane i pravljene za osvajanje Ligu šampiona. Tako da, u svakom slučaju, ne bih želeo da umanjim, želeo bih da čestitam i Liverpoolu, sa druge strane Paris Saint-Germainu na prolazak dalje, isto je Napoli, jedna fenomenalna ekipa, da mogu, ja bi sve tri ekipe pustio da je do mene, stvarno su fenomenalne i nije lako igrati, ali napomenuću vam, fudbal je jedna stvar koju morate da doživite, morate da igrate, da se susretnete sa takvim ekipama, morate da osetite tu moć koju oni imaju, samo tako možete da budete bolji i zato sam ja još i potenciram ne iz neke sad neke skromnosti ili šta ti ja znam neke iz kurtazije da smo bolji, ne, verujte mi da svi smo postali bolje posle ovakvih utakmica i zato mi je drago da smo bili u ovakvoj grupi. Mislim da smo dosta naučili iz svega ovoga, baš iz tog razloga što, znate kako, ako želite da učite i ako ste pravi i ako želite da gledate onako iskreno, i uvek morate da shvatite da morate da učite od boljeg i koji su bolji, koji su najbolji. Ja mislim da su ove tri ekipe, bez obzira što Napoli nije prošao dalje, mislim da su sve tri ekipe, ekipe na vrhunskom nivou i ono što je za nas jako pozitivno, to je da bez obzira koliko god je bolan taj proces, da li izgubite utakmice, nije to prijatno, niko nas ne voli da gubi, ali jednostavno to je jedan proces da vi jednostavno morate da sagledate i iz svake ovakve jedne utakmice da izvučete neke svoje koristi. Sigurno da naše prvenstvo je drugačije i kao što u jednom trenutku mislim da je i gospodin Klopp rekao da, i to je istina, možda da smo mi jedina ekipa koja apsolutno, mislim jedina, nismo jedina, ali ekipa ako pričamo o nama, koja je negde dominantna u našem prvenstvu, a apsolutno igramo sasvim neki različiti fudbal koji moramo da igramo iz razloga što igramo protiv, što je velika razlika što bi se, što u Ligi šampiona. Ali ako vi želite da napredujete, ako želite da budete bolji, ako ne želite da se samo, eto, da se krijete iza svega toga, ja sam neko ko nemam, volim da učim i želim da učim i želim da budem još bolji, jednostavno, to su vam utakmice iz koje uvek možete da naučite. Samim tim sam vam i rekao da mi imamo dosta ovde igrača koji, sami ste videli danas, da nije ni čudo što toliko igrači toliko koštaju. Mislim da nam je sad svima jasno zašto, možda se neko i pitao, gledajući preko TV ekrana, kad kažete pa da li je to sad, verujte mi, to su te cene, možda i premalo ovi igrači pojedini primaju koliko bi trebali da primaju, jer to je jednostavno ta moć, vidite šta su tendencije savremenog fudbala i mi normalno kao klub ćemo sigurno tražiti u daljem nekom skautingu neke takve igrače sa takvim nekim sposobnostima ili tako dalje. I ne samo to, osvrnuo bi se sa druge strane i našim mlađim igračima u Youth Ligi šampiona, gde ste takođe mogli da vidite da je jedno ogromno i veliko iskustvo za njih, da vidimo gde su naši momci za razliku od njihovih, tako da je generalno je kao klub doživao jedno veliko iskustvo, mi kao igrači da budemo bolji, treneri da se trudimo da budemo bolji, da naučimo iz svega ovoga i normalno, nadam se da će tako i da bude. Pa znate kako, moja lekcija je bila jednostavno da mislim da sa mojim stručnim timom koji smo radili, mojim stručnim štabom, mojim analitičarima u pripremama svih ovih utakmica, da su sve pripremajući apsolutno bili spremni za jednostavno i u pretpostavkama kako će protivnik da igra i u svim segmentima i fazama. I to je ono što me raduje. Sad, znate kako, vi možda to sve to previdite, vidite kako bi se reklo, možete da napravite, da napišete kao doktor recept, ali jednostavno taj lek, da li je poenta kako ga naći. Tako da je sa te strane mi onako, mi je najupečatljivije ostalo to i moja neka lekcija je samo moja potvrda da je to danas
ste videli tendenciju futbala, ono što igraju ove tri ekipe i to je nešto što je otišao futbol u tom nekom pravcu, što znači u prelivanju sistema, nema više jednog klasičnog sistema, menjenja zavisnosti od tipa igrača koje imate i tako dalje i jednostavno to je neka jednako dobra i interesantna lekcija, ali ovaj, za sve nas, tako da eto, neka bude da je to to. Pa dobro, da mi je žao, žao mi je, nikada nije prijatno kad ne dobijete utakmicu, u svakom slučaju mislim da svima nama nije prijatno što se toga tiče i bez obzira da li je protivnik, kako se on zvao. Ali jednostavno ono što sam rekao i što smo znali mi pred ovu utakmicu, da je jednostavno nema taj segment u igri da bi se mogli da se uhvatite da kažete Paris Saint-Germain ima problem ovde. Oni su svuda jaki, ako krenete da ih napadnete, ostvorit ćete prostor neverovatno brzim igračima koji imaju, koji jednostavno igraju jako dobro između linije, imaju jako dobru komendatoriku, motorički su jako hitri, jednostavno rešavaju probleme tako jednostavno da u onom trenutku ako im dozvolite da oni imaju posjed lopte, onda ćete imati veliki problem ili vas troše u toku utakmice i spuste vas jako nisko. I jednostavno tako smo i primili gol, opet da kažem, neću da ulazim u to kod prvog gola šta je bilo, ali pod nekoj izgubljenoj lopti, kod te, recimo, akcije koje je Pavkova, videli ste da je taj prostor koji je dobio, kako se to reši, kako to oni to rešavaju. Sa druge strane, sigurno, kažem, ono gde mi je malo, opet smo imali taj neki respekt koji, ali vidite, ja sam svestan da ja s mojim igračima moram to da prođem. Ja, koliko god ja to njima da pričam, da im napomenjem, da smo izanalizirali utakmicu, to su neke stvari, kako vam rekao, čovjek mora da prođe kroz sve to da bi to osetio. Ne možete vi, ja ne znam kako da vam to upovredim, jednostavno to je to igranje na takvom nekom velikom nivou. Tako da, sigurno nisam srećan kod trećeg gola koji smo primili, da je, mislim da smo negde imali jedan period jako dobre igre gde je već počelo polako da ulazi Paris Saint-Germain u problem, gde smo pokušali da apsolutno, bar ja koliko sam ih onako malo gledao, tih nekih 20-ak minuta Paris Saint-Germain imao ozbiljan problem od nas, kao što možda je vrlo mala ekipa su im pravili. Međutim, eto, to je taj treći gol gde opet imate jednog fenomenalnog izvođača koji pogodi onde gde treba i imate jednog igrača koji skače kako treba i to je to što velike ekipe imaju. Da li je prekid u pitanju, opasni su, da li su u tranziciji opasni, da li su u kombinatorici, da li sa distance, da li slobodnog udarca, setite se dva Neymarova gola preko slobodnog udarca. Znači vi to sad sve kad uzmete u obzir, onda vidite jednostavno, to je ta moć koji ta ekipa, ništa nešto drugo nego to je to, gde su svuda jednostavno jaki. Tako da, žal mi je ostao. Voleo bi da nismo primili taj gol, verovatno bi utakmica bila, ne kažem ja da bi možda došlo do nekog drugog rezultata ili do nekog izjednačenja, ali sigurno bi učinio onako još zanimljiviju negde utakmicu. Mislim, kod već trećeg gola da je već to već ovako malo posustalo i demoralizalo nas malo, ali dobro, šta da radimo. Život teče dalje i fudbal je to.